Ti budem backup. Supresor SMG, ako neko bude našao. Neka ga pokupi. Ako mu ne treba, naravno. To je tako, mu je višak. Da ću nešto da nađem ovdje. Pa dobro, braće, dok ne vidiš, ne možeš da znaš. Ide zona. Mi smo u zoni još, evo. Mi smo debelo u zoni. Ide tam 59 ljudi, brate. Mnogo. To je mnogo, mnogo je. Jebaga. Koliko ima se penja ovdje gore, šta je bravo? Mogu da se usereš, nema ništa gore. Aha. Ko buca? Neko na 120, 100 SE. Jer na vas? Ne, ne. Nije na mene niko. Neko je upravo gliserom protutnja preko reke. No, će morati ovamo da ide. Pretpostavljam da će da ide zona. Znači sad je na ist. Pa otprilike će ovdje negdje da bude krug, evo. Ovako. Pa, da, da. Kako me Ivko naučio. Mi bi onda mogli ovdje negdje da odemo. Sve obišli, smo obišli ove kuće vamo. Sa garažem. Ne. Pucnjeva je tamo negdje otprilike. Pustilo sam, ej, ist 105. Da, tako i meni deluje. 105, sever. Tamo, tamo, ne mislim. Sever ist, da. Šta se vi povlačite u kuće? Ne, ja idem do ovih kuće da vidim možda bude nešto. Ima AKM. Ako nekom treba. Ima koji sajt? Bio sam ja, ako nema metkova, to sam ja. Ne, ima metkova, mislim otvoreno, ali... Ima metkova, pom kurac, ovo. Ja sam pokupio za tebe i za... Oj, još jedan red dot, brate, ne treba mi jeveni red dot. Evo idem, idem, ja. Ovdje gore, ali šta? Tiganj može. Kako stojite s boosterima? Saba me da mi mirišeš. Imam boostere, ali nemam medikamente nikakve. Če ti zginem od lizanje, bega. E sad treba za boostere. Imam boostere, nemam medikamente. Dobro, Josipe. Imam dva energija, jedan painkiller, dva je s benzinom i jedan first aid. Jel imaš nešto od boostera? Nemaš? Treba ti dam. Ti dam. Sjeti me čim dođeš kod mene. Ne smo u zonu. Da, mora da idem. Ali više otišla je na gore, brate, nije gde sam ja predvidio. Hoćete ovamo na žuti ovaj. Otišla je gore. Na žuti. Ajmo što pre, hoćemo auto da uzmemo ljudi. Ajde bre, sve jedno. Ili peške. Hello! Meni je sve dok, može i kola, brate. Kako god hoće. Da ne pešač. Mamo ti jedan. Ko na koga puca, brate? Kod mene. Ivko puca. Kod Milan što me prati, brate. A ja samo ljuštim ovo. Idemo po kola. Ajde. Idem ja dovešći tu, ajde vi lutujte. Šta da lutujem? Šta da lutam, brate. Ne znam, brate. Pa sve ovdje. Eno ga, tamo i motor. Da, ima moj motor. Kako su preglasna kola mrtva, brate. Pa toko ti je isto i u armi, u vas. Ma, svuda, brate, i u H1Z1 isto tako je bilo.
U rastu, brate, kad proleti avion u Glović. Voze. Obeležite, gde hoćete? Na žuto možda. Na crveno. Žuto nije u zvoniku, koja ja mislim. Skidajte ostale, nek ostane samo jedna, brate. Brate, ti što je kad si u prvom licu u kolima nego... Ma da možeš i ovde, brate, to će da bude još u zoni. Ima to neko s kolima bio? Pa to sam obeležio, bre, jebem te. Ne, ti si obeležio dole. To sam obeležio, žuto su te kuće, žute sa što smo prošli. Ne, mi idemo još napred. Da, da gurat će onda još na gore. Ovde gde sam sad stavio kuće, da bi... prilike da se on tako... Motor ovde, ljudi, ovo nije spawn. E, hvala ti. U kućama je gore, brate, gore su kuće. Ma čim je da ga gađam kad ne vidim sa red dotom ništa je? Dole džip, između kuća. I u kućama se rok. Eno ga na prozoru, bare. Pogođen, pogođen. Dva puta sam ga pogodio. Ja sam jednom pogodio. Aha, jedan je tamo. Ja ću da im razjebem džipa. Džip je čao. A na kom prozoru je bio, brate? Desno gore prvi sprat, iznad džipa. Desno, onaj kockasti, ne onaj uski. Imamo kuće iznad. Sad je na ravnu sprat ispred nas. Imamo kuće iznad, samo da znam. Nisam ga pogodio. Ako ih vidite, nije mi jasno. Nokovao sam u desnoj kući. Na srednjem prozoru je bio. I dalje smo u zoni. Kuća North East, prvi sprat, srednji prozor. Šta je to, bokaj? To je kar. Divice. To je bio kar. Ne. Moj kar. M416, aha. To je. Tako reći. Tamo ima još jedan žuti auto. Kuci u mene, gore. Ubrate, a ne da se gru ove žute kuće, nego haos. Koje žute kuće? Ove na gore. Znači, približavaju nam se opasno. Ćemo mi u auto, pa negdje da zapalimo. Neko je motor uzao? Ja sam, vozim auto. Plankam na desno. Neko nam dolazi iz leđa. Sam čuo kola, možda su i tvoje... Ja sam vozio auto. A znam da si vozio, nego dupli je bio... Aha. U toj kući, u toj kući! Odakle, s leđa, kraj iza! Jebate, nisam ga ni vidio! U, sa strane, kakva leđa, kurac, vrat. A kakva leđa, kurac, preda, bre. Gde, kaži lokaciju. Evo ti prvi kuće, prozor brate, iznad gore. Na kuće, uši u kuću. Možete povučiti, Milane. Mrtav jedan. Ja sam skroz mrtav.
nisam ubio. Jel direktno bio ubistvo? Ne. Nije, nije, no. Healujem se. Treći je mrtav. A si mu dao glavu, brate. Au. Jel odmah pao, a? A ne znam bre, vidio da li je odmah pao bre, nemoj da mi zajebove. Da li misliš da u akciji znam da je odmah pao? Mislim da je odmah. Ko se penju u kuću? Ja sam. Mene pucaju. Sleđa. Ko? Ja ulazim u kuću. Ja sam prizemno, ja ne odam. Sa drugog prozora me roknuo, brate. Gde si? Prozor ispred, ne, ne staj na taj prozor, sa druge zgrade. Evo, dižem te, ne mrdaj. Čuvaj stepenice samo. Ja čuvam stepenice, dobro. Evo ti first aid. Ako neko ide na stepenice, imaš first aid? Imam. Dobro. Znači, gledaj tamo prozor preko puta naše kuće. Brate, kako nije čovjek umro, dve glave mu dali. Vidi ovo, brate! Evo, dići se, stoj. Dođi vamo. Headshot čovjek sa snajperom, brat. Dobro da ih preskoči, brate. Jebem ti igricu, mrtvu. Vidi ovo. Jel ovo realno da udarim u lampu gore i ne mogu da... Ja ću sad da obrišem igru, vidi, zaglavio sam. Ja ne mogu da verujem, brate. Hajde. Evo ti ovdje 5-5-6 dole, na podu. Tu mi je headshot dao, trebam kad se kameš. Istripao sam sve. Nismo išli u krugu, brate. Ne. Za minut kreće. Tamo je u kući. Na spratu opet. Ja ga nisam video, brate, ubijem. Nije me na mrtvu ubio, ali... Diži me! Odi kod mene. Šta je bre ovo bre? Ja ti Veljo kaže, ne pucaj se s njime, diži jer čovjek... Čovjek, brate, nenormalno puca, brate. Kroz zid puca, brate. Gledam u prozor, nema nikog i dobijem head, brate. Ima da ga rašujem, bre, boli me kurac sad. Dižite me, ljudi! Pa, približi se malo k meni, vidi. Pa, jel tebi lakše dođeš do mene ili ja do tebe? Stiskam, fučite vrema, ti se pomakli, ne odjednom nesta dva puta. Stojim, brate, ne pomeram se. Jebi ga, nisam se nija pomirivo. Nemo više nego dizam. Vidi, ja njega i ne vidim. Krećite, zona je krenula, ljudi. Da, krenula je. Znači... Ubiće vas, ova zona jede, ljudi. No, ja sam mrtav. Ma, ne mogu, brate, da stignem. Mogu ste čekali. Ajdi, bre, u pičku, u materinu. Ja sam dobro. Ma, nije dobro. Treći tim, pa nije dobro, ali ajde, šta sam kurac. Jebe nas čovek i jedan! Ma... Brate. Niste trebali da se napucavate, trebali se nakreneta. Kažem ti, nemoj da se pucaš jer čovjek puca. Pa trebali smo odmah da ga rašujemo, nedostajemo u jebenoj kući bez potrebe, brate. Pa nije on jedan, brate. On je tu bio jedan u toj kući, bre. Nije, Veljo, bio. Taj tu jeste.
Dobro, jeste, okej. Okay. Trojcu si ih pobio. On je našoj jedan... kući, Venjo, kuća preko da, puta dvojica ljudi. Ali samo je jedan tim bio ovdje kad smo mi došli. Ti si trojcu ubio, ne, on je jedan bio tamo. Velja, u kući preko puta sam vidio dvojicu na prozoru. Čovjek, da li deli, to drugi tim? Deli hedare a... sa AKM-om, deli hedare kako god hoćeš, čovjek. I ne može da me sad neko ubedi da nema neka zajebancija sa level 2 helmetom, full healthom i on meni da da jedan metak headu u sa jebenim kalašom. Ajde bre. Head u glavu. Head u glavu, baš. Eto, kad su mene ubili, kad su me nokvali... Kroz internet me gađa. Kad su me nokvali ono tam kod auta, meni je helmet dvojka nestala i armor dvojka nestala. A u glavu me pogodio dva puta. Pa uđe u glavu i na pupak izađe. Da. Ali ko šetirao? Pa, vete, to je malo kalibarski metak, vete, on šeta po telu, brate. I dobio sam otrovenje od olova, da. Pa, ja, vidi, sepsa te izela. U sekundi. Jebi ga. Mora Velja popiša ranu, inače, pošto nije popišao, gotovo. Da smo ubili Velju odmah, svega ovog ne bi bilo. Da se razumemo. Sljedeći put kad ostanemo sami, odmah Velju rokamo pustiti. Izvini Josipe, to je tvoj posao, brate. A dobro, i ti si ovaj, voleo to. Dobro, nećemo sad o tome, u redu. Da. Ali, ovaj... Snima kao jasno mi. Gledaj, ovaj... Ali poenta je da uradiš to kad uđete u prvi... Kad ostanemo sami u braku. Jebote, Josipa puca kroz zid, čoveče. Pa trebali smo ovog da prijavimo, bre, brate. A to te upuca Josip sledeće, ajde bre, jebote, što si, da si mali bre, jebote. E, mali. Približio ti se i rke koki. Ovo je bilo samo zagrijavanje, koje vam je djava bre? Ali onog u sobi što sam nabio cevku u usta. Pixis to je rekao, što si mu dao head. Bre, to mnogo, onda... to pola cevi mu čelik. E, ali stvarno jeste bilo tako, bio si u prvom... A to je samo zato što ja igram ko juner, razumeš? Ja ne igram taktički, ja ne znam da igram taktički. Ja kao Boško Buha držim bombu u ruci i idem na njih 20, razumeš? I ja tako krenem na stepenice, roknem jednog, spustim se nešto umjesto first aid-a, ja bandage udarim 2 HP-a, se vratim kao idemo rush opet drugog i za stepenicom i onako s pola HP-a ko juner utrčim u sobu i rogovima ga nabodem. Ono je meni bilo smešno, brate, kako je probao to cijelo početno. Al pola šašera sam istresao dok je bio mrtav, još dok je ležao. Da ga potvrdim. Dajte bre, sadljete. Pa šta da stavljamo kad je preko vode? U vodu, brate. Hajde, da ćete, hajde. Pa vidiš ti, kura, gdje smo skočili malo pre? Ono je bilo dobro. To ovdje beš. Gore, a? Ovdje, a to smo daleko, ajde skači odmah sad, čim bude ovdje, evo to, ajde, skači. O kurac! Podletim. Pa dobro. Na zemlju, brate, nešto lepo. Gdje te počne marker? Aha, odmah ispod mene, je pot, ja tražiš, je marker, vrtim se u krug. Ja idem ova kuća, do puta što ima terasu. Voliš na balkon da izletiš. Jedi kod mene ovdje. Još jedna ekipa kod nas. Da si ti pre sleteo, sletim ti ga mami. Oba te kući ima ekipa. Da, vidim. Tu su nam dvojica, bate. Ma znam. Čim nađeš nešto u... Nema ništa kroz akurat. Nema ništa. Moguće, brate, da nema ni jedno oružje. O, jebem ti, da, naravno. Sa pištolje mene odmah nokaš, u pičku maternu. Si gore, velja. Ma da, dole sobe. Gore sam. Ima kaciga dvojka. Ja nemam ništa, na sam supresor sam naš. Mene ne morate ni lukovati. Šta ti si skroz mrtav?
Pa ubio me, da, sa pištoljem ili klik. Ajde, zagla. Ajmo, ovdje je neko bio, brat. Pa da, dvojica su tu slibili. Dolazim. I popiko je na... Fiks je neko iz zgrade istračao. Vidim ga. Ali nema ništa, ide sa ovim. Ide na mene. Au, dvojica, brate, ja nemam trik. Dvojica su mene ubili. Kod šeka su. Ma daj, tri puta ga pogodim, čovjek, ništa, brate. Kod šeka je ovdje ispred mene, vidiš gdje sam ja. U šeku, ulaze u kuću. Wow. Taj je mene ubio. Da. Sa pištoljem taj. Vodite računa tu iza zida kada dođete ka meni. Evo izleće. Sad će nam jer okna. Ajmo velje ovamo malo, udalji se. Evo, ubit ćemo, gotovo. Jebem li ti familiju. Uzo je M-ku, vodite računa, ima M-ku i 20 metaka. Kako tako govno usere odmah da dobije oružje? To mi nije jasno. Ma te! A, evo me. Vozi, jebem ti. Ajde. Tablica, no, 5.23. Prlej tihi, gle. Trt, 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 trt. Zato. Možda i jeste, što nema ništa. Jeste, bio je, vrat. Samo ostalo 9 mm. Jer tu kad uniđeš dole, ima uvijek u prizemlju, bude nešto leži. Imaš pištolj tu ispred. Da. Mamo im jebem, znači, skupljaju bre kao čuma decu, jebote. Imaš level 2 ovaj helmet kod mene. Imam ja. O, uzi. I tvoj karma. Pa zatvori, jebem ti. Prati, da li je moguće da je ovakav spawn? Opet u krugu, brate. Izgled. Da. Da.
Ovdje je spawn za auto, ali ga sada nema. Ilija će kupta. Nagovorio sam ga. Gledao. Uzmi radio, brate. Misliš? Pa da. Slušamo prenos. Prenos. Od kad igram, brate, samo sam jedan put našao onaj najjači medical. Ja sam ga našao kod playera dva put danas, ili tri put. A nisam ga nijednom stigao upotrebiti. Jer baš bio na kraju. Ne znam gdje su gore našao. Bio u sniper house. Ne. Dobro. Tu jebe, dva hvala sajte. Suppressor handgun, to ću izbacim, to mi što ne treba. To si ti velio, dobro. Mislim, u suštini ako tako iz početka pogledeš, ne mora ti biti ni žao, nisi ništa ni lutovo, ni tišti. Ali ipak mi najkrivlje. Kada tako pogine bez ičega. Gdje ćemo dalje, velje? Pa ne znam. U bombardovanje, jebem ti mam. Ne vidim, ako nas strefi, strefi, ajmo ovdje. Prema na prema farmi, prema farmi. Aj. Nego smo mi ostavili motor kak' smo slepci, jebote. Eh. Došli smo motorom. Imaš neki site? Imam. Treba 9 mm. Pa koristim MP-a i muzija hoćeš da ti dam. Ja imam kar, imam kalaš. Evo ti red dot. Imam dva red dot. Dva, hoćeš dva puta. Aj daj mi dva puta za kar. Ups, greška, izvini. No, ne znam da gađam s njim, ali... Pa, treba da se vežbi. Ja sam igrao juče, ali... Ne znam, ni sa red do... ni sa ovim... 2x. Da, ovo će teraka multi power, bro. Eno ga, igrač, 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 igrač. E, gdje je? Severoistok, kod farme tamo. Eno ga skače, vidim ga. Ti možda ga gađaš ako imaš dva puta. Evo ga ide, šunja se. Dvojica. Otvaram paljbu, velja. Moram da vidim desno, ne vidim. Bolje desnog ovog jebote što se penje. Još da nam se popi. Reload. Ovo, brate, gdje si ti jebote? Pa ja sam malo ostavio za tebe, brate. Oni su tu zalegli negde. Pasim bombe. Nemam granatu. Te imam samo smoke. Aha, vidim ga, vidim ga. Pikuje. Iza kamena. Mamu, ti jebem u pičku, kako ti mene tako pogađaš? Ja tebe, brate, tri... Koliko sam ga puta pogodio? Samo čošk od kamena. Sad je onaj drugi tamo, Veljo. Dobar, leva ivica. Drveta. Da im desi. Ne, jedan je kod levog ćoška, drugi je desno. Znači, ne, levi ćošak. Od temelja ovog.
Vidim temelj gdje... Znači ja da flankam, onda ne vredi. Ne vidim ih. Pa leže, brate. Pa, leže. Ležija ide! Pa boli me kurac, flankam ja njih, pa šta bude. Sam se izvio ko mungus je. Nokovan. Tamo je na ćošku. Ne, onaj betonski ćošak. Znam gdje, nego ću ovog da im roknem. Boli me kurac, znam ja gdje je onaj. Brate, ovo je mene čuo da ja idem ka njemu, brate. Tu je od... Maš u pičku materinu. A niš, našao sam kad si ti pao, gotovo. Niš treba da ideš, brate, nemoj, pao. A treba se ga ujedeš za nogu i gotovo. Namjerno sam ga rašao, pa ne mogu sada s UMP-om da ga gađam na daljinu, brate. Da sam imao neki... Assault, možda sam i mogao. Ovog sam uletio na pretrčavanje, pa sam ga... Nema vesu. Inače, znao sam gdje ovaj, vidio sam ga. Pozdrav, Raja! Evo malo smo krenuli na put, ja kjema. Jedan i ta njivic. Kaže, fačanka opala struja malo. Mi ulazi. Pita. Šta će? Evo kao je babu udala me struja. Kaže, babu. Klepovi boga da je juština. Jeste čuli? Da. Moli boga da je jeftino. Hit. Kiša. Kod Niša. Nećem. Da, mećem. A gošta? Tu, a? A, kuće me malo, kude je gošemo i ovdje, pred kuće sve jedne. Ja iskočio, brate. Jedan je pići iza nas. Če vidim. Me zjebavaš već trije, idemo matora. Vest 2 ima kod mene isto, u kući. Imam tiganj, sad će moja domaćica da ih šamara. E, ja sam dobro sedim sa tiganom. Tu bi najdraži bilo. Vidite ko je to poniženje, brate, ubiješ ga sa tiganjem. Ja sam isto jednog roknu sa tiganjem. On ima pištolj, ja ga sa tiganjem lupam. Ja sam na kara išao sa tiganjom i dobio sam ga.
Ali će vidim. Ne! Mršu pičku materinu. Ide tigan. Hahahaha, headshot with a pen. Tu ti je pen shot. Daj, zatvorim se napolje. Ja, frajer ima Uzi, jao ima Uzi, on me puca sa pištoljem, koliko si ti glup. Gdje je ostatak njegove družine? Ovdje je, koliko sam vidio, samo jedan bio. Dobro, koliko smo znači ubili. Mada... Kod manima još Uzi. Kako? Da, e, imao je Uzi, pucao mi s pištoljem. Boje, da, da je on ovdje bio, volena. He dead. Headshot with a pen. Lol. Mi smo u zonici. Mada će verovatno ići preko mosta. Ovdje ima 416. Jeste vi bili u ovim kućama, tako? M16 ima kod mene. Oni kangari tamo, evo. Idemo prema Milančetu onda. M16 samo dođemo. Ne, kažem, ima je, u ima je dve. Ja imam samo Uzi. Dve M16 i dvojka. Ja imam kalaš. Pa Uzi ga. Bili ste im kućama, Džidžu? Pa ja sam sve to izlutao. Imam AK, imam... Bravo ti ga, bate. UMP. Ne mogu više nositi. Dobro, neka stižemo mi. Meni treba ranac dvojka ako ima. Ovdje kod mene ima dva. Meni bilo kakav isto ovdje. I ove kuće, ovdje ima jedan i u sportu kući isto jedan. Dobro.
malom šetru tomu. Treba nam neki šljem, neki arno. Svima je dio cvičan. Šljem sam opet šljem, znači. Barem dobivam loot sada, napredujem. To je kući, gde si ti? Da, ovdje, ovdje niđeš, doli ima dva put, M16. Svi to? Da. Ja. I onda ovdje idući, ovdje je rana, stvojka. Tek, tek, još jedna M16. Uzmo i osim, hajde, pošto ja. Ima Vespa kod mene, level 1 u ovoj sniper house. U prizemlju, ko nema. Optike neke. Nemam jedan. Ima ovdje neko ACP municija koju treba imam. Cepe. A, ima neko neko drško nešto. Neki grip. Imam ja neka dva grip. I neki holosajde nešto ne gleda. Šta sam stavio? Imam ja viška i ja redot. Evo ti, šta imaš od oružja, bro? Imam UMP i AK. Evo ti. Za UMP. Imaš tu extended za UMP, ne znam što ga nisi... Imam, stavio sam već. Evo ti, redot. Ja imam samo AK i što je pitanje. O, ima još ovdje, čekaj, ovdje još ima M16 gore. Jesi uzeo? Ja sam uzeo. Uzeo municiju. Ovdje preko puta još bio backpack, jeste ga uzeli mali dvojka? Ja imam dvojka. 45 metkove sam bacio, 90 komada, ne treba mi, jel treba nekom extended rifle, SKS, VS, nešto? Za sniper rifle? Pa, SKS, VSS, MK14. Kola prolaze na vest, 255, odoše dalje na south. Ja se ovdje inače mislim sve izgleda. Pogrešnu stranu gledaš, Pico? Gledam tamo samo šta imam. Če pokisnemo ovde, grom će da nas spali. Jer mi u tom smjeru treba da idemo, otprilike. Trebalo bi da idemo preko mosta. Ovo ide na military, garantovano. Trebalo bi mi na preko mosta da idemo, ajmo ovde... Ovdje imamo kola, e. Ajmo, nemamo kola. Ima džip ovdje kod mene, ne moraš da nema. Da, nije u redu. A, jebim. Idemo ka ovom stranju, pa... Idemo da vidimo da li ima neko... Prevozno strati. Kako si sad energiju izgubio, čega? Možda si skočio. Ti si imao izgubljenu energiju, brate, od kad smo krenuli. Da. Još dok si sam bio, kad si izleteo nešto. Ja, tamo nijem ove kuće ovde da izlutujem. Da, ako nisu lutane. A na most? Krljaju se na West 285. To su relativno blizu. Sada popet, sada to povrati. Ne deluju mi lutana. Ne. Ja
Ja pošto pronašao, ako popiješ taj, ne znam je li to i prije tako bilo ili tako je namjerano, ako popiješ Red Bull daj ti krila. I ne trčiš dugo, onda te hila. Da, da. Znači znam. Ovaj prazno, dolaze nam neka. Auto je kod nas ovdje, što ti pihi? Ne, ne, nisam ja auto. Onda je kod tebe zvuk. Motor, motor, vidim ga. Ne, motor, ja sam lepo rekao da dolazi neko, nemoj zajebavati. Otišli su kod stena tamo. Uplaši me bre, jebote. Prilaze polako. Prošli su pored kuće tamo. Ranči, imam za tebe extended quick draw za SMG. Ne treba, imam. SMG sam napunio. Extended quick draw. Ajde. Tu sam ga negdje bacio. Još jedan motor ili auto nešto ide. I djeluje mi da je pucnjeva na mostu. Baš skroman dečko. Jesam. Bilo bi pretredno da tražim još i munice, znaš. Zašto ti trebam munice? Pa ne, ima zaka, imam 80 metaka. Imam 5.56, dosta. Ne, ne, ne. 7.62 metaka. Jeste ovdje sve izlutali? Pretpostavljam da da. Pucaj se na mostu, samo zvoni. On je van zone. Potom ima shotgun, jedinica vesta. I za 416 ona je lowbar, kako se zove za vek. Ma šta je sa shotgunom, brate, mili, što su dosadne toliko? Svaka kuća 17 shotguna ima. A to je izgleda nacionalno oružje. Zona je krenula. Evo ti 7.62. Mi smo i dalje u zoni, tako da to je dobro. Bacio sam ti 7.62. E, imam 4 sokveru i 20 ovako, 7.62, tako da... Nemam više od toga. Imam 95 metaka. Evo ti ovdje, deko. Ja sam pokupio nešto 7.62. Daj me. Evo ti ovdje. Ali mi moramo preko mosta da krenemo. Mi moramo krenemo preko mosta. Idemo znači, dole šta čekamo ispod mosta pa ćemo da plivamo ispod ono. Aje. Ako uspemo da dođemo. Ovi su ovdje tu kod kuće ja bih rekao. Da tu kampujemo. Jel nema niko nikakvu optiku? Imam samo i, jedan red dot. A kurat ćemo mi da... Čovjek, čovjek dole, čovjek dole. Pa umri, jebem ti mater. Mrtav. Instant kill je bio, dobro. Desno čovek. Nije bio instant kill, Pixie. Nije, a? Desno, evo ga, evo ga, desno. Dobro, dobro, okej, jasno. Pogođen jednom. Neko me pogodio. O, brate. Headshot s leđa s karom, popušiš mi kurac. Ubio sam ga. Samo se ne mrdaj. Uuu, mene nok s jedin kar.
Odakle, brate? Vidim bravo, ga, ja, vidim ga, ja, North West. Isto ravno. Trči ono gde divne. Ja pretrčava. Joj, tamo sam optiku našoj postavio. Dvojku. On mora sada dođe ka nama, brate. Evo puca po meni. Ne pogađa me, sad će me pogađa. Ne, sam sam stigao gor. Mene jebi ga na cilju, lepo. Dolazim fiksi, ja te dižem. Moram ne, pičko mati, sad sam došao gor. Aaaa, te jebem. Ali ne znam da ćeš moći da me digneš. Možeš ako čučneš ovde kod mene. Jel možeš da ga dižeš, velja? Mogu. Nemam optiku, vidio sam ga gde, ali nemam optiku. Uzimo moj AK sa optikom. Lako me lanče, polako, ne. On ti je ravno sad na 345 kod drga, gađa ti. Ne mogu, mene opet moko... Spusti se dole. Bežim. Spusti se dole. Evo pa idem, ali neće. Odlično. Spustio ga je. Ima još jedan, on je lijevo bio. Ja bi... Mora si iđemo dole. Ja ne vidim, zaba mi, brat. Jel te taj mrtvo u kolima ili... Nije, nije, živi, živi. Sad je mrtvo, jedan je mrtav u kolima. Luti dole ispod. Ja ne vidim nikog. Nekom, ja tako... Desno te, desno tebe. Ne vidim ga, gde? Ni ja sad. Kako sam dvojica fino spustio jednom, gubio jebo u metar svoju. I ono mi je headshot dao. Isto van zone, idem zone, zone će i terat. A i vi morate u zonu. Ne vidiš nekog, Džiđo? Ne. Moramo da se krećemo, znači... Od auta. A, ja padok dole u vodu, ne mogu da izađem sad gore. Evo, pičku materinu. Da, krenuo da plivam. Gde kod auta? Sad, pa čuo sam jer ne vidim. Čekaj da vidim da li imaš neki medik jeba. Ima medik. Imaš. Medik sam imao dva. I bandaž. Ovi se šikaju na mostu ovde. Imamo A, a u auto izbuše kurac. Vidim čoveka. Meni džaba, ja sam pao dole u vodu, vrat. Zona će te. Čiču. Da. Moram ovako, ne mogu drugačije, idem ka pikse. Sranje, sjebo sam se. Evo, pičku materinu. Stičeš u zonu. Pa znam, ali ne mogu piksiju da pomognem dole. 3 kilo, idemo. Veljo, jel možeš? A, plivam, nemam gde da se popnem gore. Ubili me. Sam osta, nemam gde da bežim, kurac. Ja vidim ga gde. Evo lagađaš moj prikane. Bitno si me spičio kad sam bio na nogama. Sad... Kada si 3 kila dosta. Su
leđa te gađa. Koga? Džiču, u tavu ga pogodio. Džičice, sad ću ti reći gde, čim izađeš na vrata, odmah levo, da znaš. Mi idem prvi svoj. E, odatle možda ga vidiš, bravo. Kod tog zidića odmah levo, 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 levo. Levo ima zidić. Na drugi prozor gledaj. Taj prozor. E, tu. Gdje, dole? Tu. Ma tu je bio on, otišao, nije više. Aha, o, dobro, odatle mene roko. Što ti? To je ja Velja, to je Velja. Mosta, da. Eno ga čuje sam. Iza tebe na mostu, Velja. Sjeda u bagi, sjeda. Dvojica, da. Znam, znam. Al to nam džaba, jel... Idite ispod mosta, preplivajte. Krenite odmah. Nema šanse ovako. Čekat će nas na mostu i to je to. Idite ispod mosta, ljudi. Da, ispod mosta, pa pređi. Ispod mosta možete preplivati. Uzmem booster. Pa ovo? Samo tako je na ivicu, tako, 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 tako. Bravo. Kurac, nemam booster. Dođi, kod mene imam ja, brate, jedan sve. Zona je krenula, za tebe je krenula. Za tebe, za tebe, ma ne vredi ništa, ne vredi, plivaj samo, mislim, umrećemo od ove zone. Drugo booster i onda... Ma ne vredi, brate, ne smem da čekam, brate. Ja dok njega, dok dođem do njega, dok sačekam, kurac, brate. Dok popiješ. Pa to! Ja vam kažem, znači cepajte, posle se razmenjujte. Ma, ovo će da nas oljušti, brat. Da, da, nećemo mi živi izaći iz toga. Pa 16 živi, brat. Jebi ga, lepo smo, na vreme smo krenuli i... Naišli smo na ovu grupu ljudi i to je to. Tu smo se zadržali, s njima smo se pucali. Ne, raštrkali smo se. Kakav je ovo bug, šta je ovo? Što? Ti si u vodi. Pa, animacija mi kao da... Ma, zašto ti... Malo digni miš gore. Spustio si, da, miš se spustio. Pa ništa nisam dirao. A, ne, idu talaci. Ma, nema šanse da stignem ja ovdje. Exit. Jaka, jaka zona. Nemoj exit dok se ne završi partija da uzmeš neki dinar. Ma dinar, 30 dinara je. 89. Ma ja sam sigurno uzao nešto za 3 kill. I evo te, nijedan kill nisam dobio. Ne samo da pišam. Tako je, jedno močanje da se molim obradiš. Te, molim.
Ne, samo setem da. Mislim, ja sam ready, a što mu da je završim i... Mandog. Oh. Izjebasno ove ljude. Ma samo sam trebao trčim preko mosta, brate. I onako niko nije bilo. Do vode, dok ovo, dok ona, brate, oni su svi pobegli od zone. Samo sam trebao trčim preko mosta. Nisam ošao, trebao se ulazim dole. Izašao bi se pola HP-a iz zone. Šta je ovo? Halo? A šta je bilo s Veljom? Tu sam ja, brate, šta je? Nisi Gigi, Pixi i Ups, kod mene, kod vas? Isto. Isto. Nima neki izlazi tekzi, tekzi. Evo kreće igrica, brate, šta vam je, brate? Kod tebe smo zajedno. Kreće igrica, brate, koji vam je kurac? Brate, isti bre, ko zna s kime, brate, care, mi smo u lobiju. Ja sam sada sa Veljom, evo ga Velja kod mene. Ja sam izašao. Hajde, ja ću, exit. Exit lobby. Ko ste izlazili, koji kurac? Zato što nismo svi bili zajedno, Velja, yes. Pa ti nije jasno. Evo, meni si istripo... Hajde, play. Da. A kasni ti, Velja. Da, sigurno. Ako sam rekao da je krenula igrica, šta koji kurac izlazi? Velja, nisi mi bio na ekranu u grupi. Ni meni. Al posle si pojavio, vidite. Ne, vi ste... Ne. Kako ćeš kad je na matchmaking? A posle ga, ajde. Vi ste bili na ostravu. Ko nije ready, ja nisam ready. A šta Zlatko, ručkaš? Ja? Da. Čekaj, samo uno momenta, molim te. Da idem po još. A šta Slatko ručkaš? Pa čekaj, samo idem po još. Dobro. A mogu bi ja čokolade, dobro smo podsjetili. Da. A, crna čokolada paše uz viski. Da probamo to što smo kupili novo. Samo se ti tovi. Hajde dođi, zopi šiti. Nek. Dovoljno sam utovljen. Baš mi i ne treba. Ja šiš, njeni, da završavao, a sad jedem oblande, tralalalala. Pa kad si pre pojao šiš, jebote kurac? Pa guto. Pa to malo što mi je ostalo. Guto. Gde pa da, evo ovdje. Ajde, pođe. Dva marker u isto vreme, evo ovdje. Partija i ća. Da šo kurac. Ajde beži u kurac. Neke papazjanke. Imamo ovde papazjanke. Kakve bre vele bre papazjanke, čemu pričaš? Misli na igrače bre. Pa lepo reci igrači bre, tada dešifrujem na šta misliš. Ali i Ahmed. I terorista Taliban. Ma uzmi taj pištolj.
to i nećete uzmeti. Ko bije jebote. Josip Šabara oblad. Už neko kod mene u kuću od vas, nije? Ja nisam zatvorio vrata. Malo teške. To je odlična puška. Sniper. Sniper. Jako stabilna. Šta si rekao, Veljo? M16 kod mene ima. Naravno, moje sveće lute je bilo u prošle partije, nije u ovoj. Imamo auto tu. Ubi brate tastaturu i miša, koji ti je kurac? Ko bre? Pa ti bre! Kako bre velebara, šta pričaš bre basi? Tup, tup, tup! Upi govna! Ima lik ovdje kod mene, sad sam ga ostavio. Tižem. Napred kad od tebe, a? Da, iz ove kuće je bio samo iza drveta jedno. Možda i pobegu sad. Bola me kurac. Evo ga. Okovan. Šta s tim? Evo šotko, evo ustate jebe. To je to. Jedan je bio. Dobro, ali nije instant kill, tako da. Pa nije, ko zna da su ovi njegovi skočili. Čemo gore u ove kuće tamo. Koji kurac, komarci sad, vrate. Nema tu ništa, vrate. Možda je on u onoj donjoj kući ostavio nešto, ali u toj velikoj nije, nema ništa. E, bombardovanje inače. Da. Ovdje kod mene izvuto vanu. Brato, savjeta otvorena, ja nisam bio. Nikakav ranac nema, brate, ja ništa nema. Samo je... Na goronoj kući ja sam zamenio, brate, dva jebate. Samo je jedan bio. Pa što ne vičete, ljudi, jebemo. Kod mene ima jedan armon, ima ranac. Prva kuća tamo gdje sam bio, pa, ima i... Pa do jaja, brate. Odlično. A recite kad ima nešto viška je. Ujebote, umalo me ne odvali. Po sred kuće mi opalilo ovo govno. Dolazi auto. Ja sam golem.
Sona, ovo će da gura na Miltu, brate, tam. Ja stvarno nemam ništa ovaj put. Samo šotku sam evo, znači što sada nju imam 15 metaka, to je to. Daću ti evo MP. E, imam moj MP i kalaš. Jedan ranac imam kod mene. Imam 16, nemam munice za njega. Neko hoće ostavio samo ovdje dole na podu onaj mini. Šta? Sniper. Maš skop. Gdje? Gdje? U WC. U WC. Skini da mini. Šta mi više 5x6, pa kojim kurcem da pucam? Imam ja 5x6. Ja bih htio to realno. Sam trči po tri kuće i ne mogu da oružje da sklopim sa municijom. Niti opremu. Svašta. Bad luck. Je li ima neko od optike nešto više? Ja nemam jedne. Imam samo jedno puta dva i... Imam shot. Imam red dot, evo sad sam naš. Mogli bi da se tornjamo. Dva puta scope sam upravo našao u WC-u. Gdje ste vi prijeli? Evo našao da je to. Jesi siguran da je to scope? Dva puta. Imam jedan dva puta. Taj nisam... Gdje je ranac, gdje je motorcycle helmet i P19. Pola s leve strane, jednoga dolazi. Jedan trči, jedan na motoru. Dolaze ka vam, eno ih dole. Oborio ga. Oborio sam ga iza drveta, evo vamo. Na vest, tačno. Dolaze mu dvojica. Dolaze mu dvojica. Gdje? Na vest, pravo drvo. Nokovo sam ga. Nokovo sam ga još jednom. A, leva strana, fuck! Prate, gdje ste vas dvojica iza, jo majko. Nokovo sam ovog jednog. Ja se ovo gubio. Da. Ajde, dođi, diži me. Idem, idem. Nisi imao pušku, ništa, sad ste našu municiju. Sad smo kupio od mene sve što ima, brat. Eto. Ne treba healova, a ne healova. Nemam ništa. Imam 10 bandažera, evo ti. Dođi vamo, samo povuci se. Ste ko
kolešinarije. Dođi vamo. Evo ti ovdje bacam ti 7 komada. Pucite se tu, ste na otvorenom, brate. Mnogo stvari. Ušao sam u kuću, penjam se na sprate da se healujem. Ej! Idem ja. Pa ispred dosta si mi zatvorio vrata, zato kažem, ej. Moramo da krenemo prema Milti. Ništa sad, čim se nahijela ti to... Imate extended magazin za MP. Ne. Wow. Našao sam u MP, njega stavio. S njim sam uvijek sjebao, ali nemam extended magazin. Gdje ti sam? Kut mi je redo? Ne znam. Vi ste dole već? Da, da. Ajde. Ja se još bolim. Zora kreće za 2 minuta, ali ja bi da mi krenem. Od velja ništa sada nije. Ogurili ste ga, brate, od kosti ste ga odvojili. Bome, imala je šta da se guli. Ovo je skoro pun, mašala, u auto. Da stanemo da ih rokamo. Ma kako god otiš? Ne znam gdje su otišli sad, izgubio sam. Da li idemo na one kuće gore? Na ove, a? Samo voze, samo voze bih se. Ajde, idemo na te kuće. Tako kut puklo do pukli. Tu je kao ona neka pilana i te tipa zone. Kod tebe je volan, samo voze. 55 živi, brajko. Ali neće preživiti. Oho! Desovi, u kući su garantovan. Eno i gore, na steni. Iza stene. Uf, nemam oči odavde. Levo, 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 Pixi, levo, gledaj gdje sam ja. Otišao je da je flank. Levo ili desno? Sada, leve na desno. Dobro, ajmo i mi. Mora da je peder zalego negdje malo. Gdje? Pa ne mogu da verujem bre. Ajde je mršo pičo. Kinaščina, smrdljiva. Aj jebi ga vidio, 10 metaka. Playback, ne vidim ga. Gdje je pao, Džiđu? Gdje leži? Džiđu je pao na V, a Lik je bio na 285. Desno od tebe je bio. Jel ga lutuje? Ne znam. Ne vidim. Još je ovdje. Aha, vidim ga, gdje, vidim ga, vidim ga. Desno, brat. Gdje bre, desno je jebot. Levo je sad čovjek gađat snajperom jebot. Eto ti ga ispred. Eno ga. Dobro, vidim ga sad. Nokao sam ga.
Al put sam evo jedan drugi. Još 8 metak ima u mini. A to si ti je pucao? Da, ja sam ga ubio. Kaži, brate mili, ja mislim mene neko puca, brate. Čujem da gađa neko s minijem. Pa imao je samo 10 metaka menja u miniju. Biti 12 što je ostalo. Mislim da si ti, brate. Nemam bandažere, brate, mora da lutam ovog. Evo bandažer ovdje kod mene, ovdje će uzeti, uzmi. 10 komada ima. Gde sam ga zviznuo sad? Si ti na njemu? Da. Pixi, imaš kod mene healove, Pixi. Okej. Fuck! Evo ga čovjek, evo te Milanče! Ravni ste mene! Milanče! Gotov je. Bravo. To ti je sve, nema više njih. Sad lutaj sve živo. Lutaj, brate. Pih, kako ga nismo videli. Taj garant bio zalego. Ne, da sam imao helta, video bi ga. Imao bi vremena da odreagujem. Nego ja sam bio na ono, prcvoljak. Ništa mi lanče, 36 treba da pobiješ, da. Mani on extended magazine, pičko mater, sve za assault rifle. Ti Pixi, kako si išao ka džidžu? Ovaj te pucao s desne, ja sam ti rekao na desnu stranu. Jebe ga, Pixi, izvini ako sam te omeo. Ti si se okrenuo... Ne, nisi, nikome ništa nije omeo. Ako mi nisi imao pink healere i to rekao da ti samo... Vidim da nisi bio na HP-u, znaš, rekao da ti kažem da imaš kod mene... Da, pa tražio sam, vidim zato što je... A onaj je stao po sred rujetu, uopšte ne može ga prepoznaš da ga razlikuš. Nisam ga skapirao uopšte, brat. Milan, što uzmi backpack level 2 ako ima neko. 3 sam uzeo ovdje. Ja sam imao, ja mislim, trojku. Ja sam imao samo sranje, tako da opušteno, samo mogu poljedao. Nemoj da nosiš metkove koji ti ne treba i pištolj ti ne treba uopšte. Pustite ga, nek cepa. Iza leđa ti dolazi autić neki nešto. A što piješ penkele kraj cipona? Jer zona se kreće. Uću. Brzo se kao krećiš, imaš onaj moment. Kada si više od pola, ne znam kako ide to. Pa znam, ali ne treba ti kad stojiš, brate, u mjestu. Pa to jeste. To ne razumijem, ja kapiram da on juri zonu, ali... Čuči umjesto toga komentariš. Ima se, može se, vrati. Gore su ti stali. Iza leđa. Pucaju te. Nikad ne zaleži. Leđ. Sad, da, desno iz leđa. Da smjera. Gotovo. Dozgo? Da, ja mislim da je dozgo. Iza te stene. Eno ga bre na kvadu, levo, između kvadu. Ne vidim ga. Ne vidim ga opličko matan. Pa jebi ga, možda iza kvada zalego, otkud znam. Toliko od kvada da baca daleko bombu. Nije. Ma ne bre, to je druga ekipa bre. Evo ti ga ispred je prošao, ispred je prošao. I sleđa ispreda. Ajmo još jednu. Ajde. Ajde, možda ste taki ljudi bre. Kako da idem da spavam, a nisam čekinito uručao. Ajde. Nema spavanja dok se čekinita ne uzme. I sve da ste to izjeli sa stola. Joj, kako bi
pod rigno sad najrađe. Pa pod rigno? Sramata. Utirat ću te. Biće rip headphone users. Ja kod bugija sad nisam nikog vidio. Da jebem li ga. Nije ni bio kod bugija niko. Zato kažem, ali dobro. Skočimo, morao ću se ugasiti. Ne znam. Ste na kvari od... Gdje ćemo? Gdje staviš? Pada dole, mamu mu jebem. Dvojice. Idu izgledat tamo firehouse već neko. Jebotan, si mi sad oplašao. Što? Pa ti si kraj mene pao, jebi se drugi lik. Ja tu dođem kao neki strašan. Da. Imaš tu dugu kosu. Crvenu. Jao, još sad još pedeliš. Crvena je, vrat. Ma da vidiš. Mačka i po, vrat. Ajde, evo ima backpack ovdje. Jedinica sam se bojiš. Dobro. Uzet ćemo. 556. E, čekaj, imaš pušku za 556. Imam. Evo ti munice naša. A gdje si rekao backpack? Evo ti. Munice ovdje. To je munice. A backpack? U prvo, prvo drveno. Aha. O bože, da ga nisam ni skapirao. Dobro. Ja sam trebao 5-6, dobro. Sad sam našao mini. Evo ti, daj, dođi. U redu ništa, teraj, imam. Ma, treba ti što nećem da pucaš, jebote, neću da prazna puška. Dođi do mene, da ti tamo. Koliko imaš metka, imaš nešto, nemaš? Ništa, prazna, prazna puška. Prazna puška, jebote kurac, evo ti ovdje dođi. Dođi do mene. Ajde. A si ti velio ovdje dole, plevio sve? Tu gdje smo bili ti ja jes. Ovdje gdje sam ja sada, to te pitam. Ne znam gdje si sad, nisam. Čekaj, tako imam njemu, sad mi treba sam optika. Ima neki backpack, ja vidim. Ovdje ima shotgun. Ne, shotgun. Znači, oduzmi neki bandažer. Da imaš. Jeste vi kvori dole, unutra? Ne, oplevili? Nismo dole, ja gore. BSS? Most
mrtvi ranac, ne mogu da nađem šta je s ovom igricom, brate. VSS sam ostavio ovdje dole ako neko bude trebao. Ja sam ga ovdje pokupio gore, čisto dok ne nađem nešto bolje. Ovdje kod ono imam backpack dvojka. Ne, trojka čak, uj uj, dvojku ostavljam ovdje. Bih jesi još blizu pod mene? Da, relativno jesu. Moj magazin za assault rifle. Dođi šteta da popadne ako hoćeš. Evo ti magazin. Na stepeni samo ti prvo ne kućiš. Ima neki backpack viška. Ovdje dole, gdje sam ja imao level 1. Uuuuh, jebem ti ups, govno. Zašto? A što sam skočio? U onoj kućici velja... Od cigli dole imaš... Idemo mamo da je piksirat. Već sam na toj razini. Jeste ovdje gore sve pokupli? Tehto, tam gore nema ništa inače. Tu mi je bilo. Da, da. Odavljata smo pih i ja krenem. Ovdje još ima ACP, minice i UMP. Hvala, to već imam. Treba minice za UMP. Tu sam ja ostavio 9mm, valjda je 45-icu. Da, 9mm munice nije bilo. Ovdje imaš jedan KCG jedinca ovdje. Imaš još toliko. Ne, meni što još. Skinny, domini. Bacit ću VSS, ovdje ću ovdje kurac. E, sad mi je optika, fali se. I meni. Ja imam jedan red dot viška, ako nekom treba. Ja nemam niki, možeš. Čekaj se ću ti gore. Ajde, dođi do vama kod ovih, pa ću tamo ti dam. Da se nisam zaglavio u stepenice. Imamo i džip. P? P, džip. Da mi kupi džip džip. Džip džip. Jeste bili u ovoj sniper house? Level 2 ranac u sniper house dole. Ako nekom treba. Skinny, domini. Da. Našao sam 4 puta. Level 2 west, sniper house gore u prostoriji. I ima onaj mini 14 puškice. Tu imam, za njim treba skup. Svi givamo, brat. Dolazi. Dok je neko kar možda slučajno. Ne mogu, ja to me i nikako ne odgovara. Evo ti red dot. I unutra imaš tu puškicu. Na puškicu imam. A ovaj... Dole je... Belje će uzeti. Dobro, dobro. Ja samo kažem gdje je šta. Dole imaš... Onaj police vest, ne znam da ga uzeo neko. Uzeo sam vest. Eto, to je to. Mislimo niko. Idemo dalje. Eto, zona, zona... Ovdje još imamo municije, jebi. Ajmo, šta? Da treba. Ne, mini, uzo bi mini, uzet ću mini, ali nema municije. A piksiš to ovdje peške tamo kad imamo džipa? Pa dobra, dođite, brate, polako. Pa misliš, šta dođite? Kako se dijeli municije? A vi ste otišli u onaj sniper house, ne možemo četvorica se guramo tu, brate. Kako ne možemo? Eto, kako baca municiju? Ne razumem kako to misliš, ne možemo. Pa, eto. Drži CTRL i
drag and drop. Ajde, neću kopati. Evo, ovdje još jedan mini je, pote kurac. Smaraju sa tim novim puškama, glupe su im puške. Idete onda dam vedi municiju. Čekao ću ja da probam, jer ne znam kako to još ide. Znači, čekaj, stisnem. Ovdje stanem. Tommy Gun, iiii, gdje ga? Meni, sistem CTRL. Če neko Tommy Gun? Imam ga. Sada ti imaš municiju tamo. Prvo prevučeš i koliko ćeš da baš... Eee, sad uspje, evo ti. Evo ti veljo municija. Čekaj, čekaj. Šta će mi ACP, brat? Mapo grušaj. Evo ti. Evo ti za tebe ovdje. Šta mi sad uze ovo? Šta? Evo ti. Ko ti šta uze? Imam jaš 50. Ja sam uzeo medic sa pada. Evo, ostavit ću ti gledati. Evo, suzeo. Šta? Skinni da mi... Municiju. A, jes. Ured. Ten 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 ten. Šta je ovo? 9 mm. 9 mm. Može. Evo ti, ja ti izbacim 30 komada ovdje. 10 velja. 60! Imam 107.62. Znači, treba mi ACP, treba mi 5.56. ACP? Da. ACP imaš u onoj kući, imam, tamo rekao ja sam. Ja ti je lepo rekao da sam ostavio 100 komada, brate, ACP, a niste. U kojoj kući? Evo ti... E, ljudi, u džip. Nećeš u Elibore? U džip. Pa idem po municiju, brate. Evo ti ovdje ACP sam izbacio još. Jao, ljudi, brate. Ne znam. Biće na zona, poješćene. Ne znam, ko je... U toj kući gdje si ti, tu imaš ACP, ja mislim. Ili ovo je ovdje. Tam sam izbacio 400. Evo ti ovdje ti ACP. Evo ti ovdje, Thompson i ACP. I ulazim u auto. Spreman za pokret. Jel će zona da nas ize? Ajde! Svi smo tu. Moće uzbrdo, brate, ovdje da izvuči. Može, to je G5-ko. Ja slučajno. Ne mogu sada stanem, ajde dođi gore. A ne. Koji moj kurac, jebem ti, mater. Nemoj dva puta stiskaš. Ma i zaleta bre, Maxi. Samo gazi. Ovdje kuća je bentina. Ma kroz kuću. Jel to ulaz ili nije, brat? Ulaz. Au. Ne volim ova polja. Imaju džombe. Pazi na levo kuću. Ma nestajem sad, brate, do sljedećeg kruga. Ma ja kažem, pazi da li će nas pucaju na to, mislim, ne da... Pazi oni nas. Sljedeći krug. Idemo mi gore kod aviona, velja, šta ti misliš o tome, brate, da se pozicioniramo tamo? Pa, možemo. E, si go beležio, jesi? Jes. Odlično. Ima neko viška, neki 5.56 slučaj. Daj ću ti ja 30. Pokupio ti u hangaru tamo, ja si ti dao 60. Naravno da nisam, brate. Ja sam išao po onaj ACP, brate. Brate, to je bilo, znaš ti koliko pre toga? U hangaru sa Milančetom si razmenjivao... Ja sam pokupio i otišao da uzmem. Ne, dao si mi, dao si mi 5.56 za ovoga. Da, ACP sam bacio na malo kući gdje smo se zajedno stajali. Pa si rekao ti fali 5.56. Pa fali mi 5.56, ja nisam uzao taj što si ti bacio tamo u hangaru, jer sam išao po onaj ACP tamo gdje je bio Tommy Gun. Pa, znaš ti koliko sam ti ja pre toga bacio? Pogledaj stream ako streamuješ. Da, okej, nema veze.
Nisi ni bio tu kad mi je Milanče bacao. Uzi džipa, nema goriva u ovom. Šta nisam bio tu? Kad mi je Milanče bacao ove metkoje prve. Ja prošle, nisam bio tu. Kad sam izbacao onda je on prošao, došao. Da, greškom ti izbacio 45 umjesto 556. I ja nisam bio tu. Ove kuće ste obeleženi, evo. Evo, čekaj, imam još 40. Hajde, izađi, vidite. Tetko, od kod mene sad? Brate, uđite u kuću, jebote. Hajde, idem u kuću. Bacaš na sred puta je. Ne, bio sam u zaklonu, ali idem u kuću, hajde. Veljo, šta ti je? Ne treba mi ništa. Da ti dam 5-5-6 još municije. Ne treba. Koji ti je kurac, ali bre? Ništa bre, sve je okej. Pa misliš, kakva drama brate, igramo igricu. Pa igramo, nisam ništa rekao. Pa brate, nije pratio, znači nikomu nije kriv. Pa ne, nego sad se ljutiš brate, dramiš, praviš dramu za bez veze, mislim, igramo igricu, alo. Ajmo, opuštena varijanta. Evo te, čekaš municiju. Uzmi, 5-5-6 ovdje. Jer neko nosi SMG od vas? Ja nosim. Imam extended quick draw. Evo, 7-6-2 stokom, ajde. Odlično. Imam 75 kod sebe, ko? Bacio sam ti 30, 5-5-6 veli bre. Ko koristi kalaš i to? Ja. Evo ti ovdje 100 komada. Šta 100 komada? Metkova. Ma zatvori se jebem ti. Jel nema niko nikakvu optiku? Ja nemam. Puta dva puta nešto, evo bacam ovaj redotak. Redotak ko nekom. Treba bacit. Evo neko dolazi. Motor, dvojica, prolaz. Gdje su izbacili, ne vidim. Stali su gori, nisu. Gdje su izbacili redot? Ja sam lijep. Velja negdje ovdje. Ne znam, ja evo ću izbacio. Evo ga ovdje. Evo izbacio sam ja jedan redot što mi ne treba. Plače imaju, ima municiju ovdje. Samo jedan puta dva. Evo tu gdje su, kod nas dvojice, brate. Aaa, ti stavio si na njima, u redu. Nisam vidio čoče. Kod nas dvojice. Extended magazine, ali ima neko, a evo ovdje. Evo mi još neko kuće ovdje. Evo ti stavio extended, ili tako? Da, da, uzeo sam, da, da. Al' quick draw? Da, odlično. Extended quick draw? Da, jedan jedini extended ovdje bio, taj sam uzeo. Dobro, evo bacam ovaj. Ko je to? Ne, ovo je extended quick, da mi je... Ali za SMG, SMG, SMG. Extended samo. Ali treba nekom SMG suppressor, sad sam našao ja. Treba meni, ako ne. Sad ću da donesim gore. Koje su svaka razbira? Zona bi trebalo da gura, brate, otprilike na nas, tu negde. Evo sad bi utrao ovaj džip unutra u garažu. Pa utaraj. Evo ga SMG. Hvala.
neku falenci, imam dva first aid kita. Ne. Ne. Imao samo bandaže, pet komada. Ne razumiješ što drame ovamo jebote na... Nemaš first aid kit, šta? Ne. Eto. Imam 17 bandažera. I jedan first aid. Ako neko treba bandažeri. Imam dva bandaža. Evo ti, dođi, 17 komada imam. Ne mogu da iskoristim 17. Imam 3 energija. Kako stojite tu? Samo jedan. Samo jedan penkel. Daj... Da, će mi lanče tu jedan. To će stvarno gurne na nas ovam. Ako ne i u ovo ovdje, šta god je. Pa, čekaj sad tu i... I smrdi. Nego najgore što sad ja nemam brzo poteznu pušku, to je jebeno. Šta imaš? Aha, evo ti imam lanče. A imam ovaj M16 i min. Pa dobro, M6 stavi na prst pa mu jebi mater. Dobar je sam. Taaa! Ne znam da pucam ja sad. Prst. Ko na koga pucam? Milanče opalio. Milanče na tebe! Ne, na pravo. Ne brinite, puška je zakočena. BAM! Čuti, neko ide. Ne to puca. A ja ću samo što lasi tropci. Milanče! Ka puca nek eksplodira. E, ali ono ti je... Da budemo sigurni, brate. E, ali ono... E, pa ti si postavili koju već ono kao... Kao kako da menjaš brzine, kao penje brzine, kako da menjam brzine. Kao brzine, šef. Ovo. Pa ti si poslili Velja. Možda je Velja. U onoj našoj grupi na Velju. Moguće da sam ja sam nešto ga vidio. Kako da menjam brzine, kao ovaj. A neki viewer mu piše kao, pa... Kaže, ne, kao menjaj brzine, ovaj kao, pa kako kao da menjam? Pa kao na F. I on u toku voči na F i trp... Died from falling. Popizdeo. Pa ga zajebo, brat. Nego... Ljudi, 25 živi, to je odlično. Pa to je lepo. U neko sustrojeno su presur za snajke. O, zona je iza nas. Pa što kod nas? Brate, nije. Ispred nas je zona, na terasi. Na terasi će. Ne, nije na terasi, van kuće. Ne, nije u kući. Van kuće. Hoću mići u zonu, nećemo čekati. Pa, ja ću sam što vlasi tropci. Šta bi? Ja ću sami što nosi tropice. Da smo otišli odmah na avion, a ćemo bili sad u krugu. Ajmo na avion, brate, šta? Šta je problem? Ajde. Još kad bi ovaj moj govnar htio da skoči, to bi bilo krasno. A da se ne ubije. Ide neko, ide neko. Pravac. South. Čuo sam ga i stao je. I roka nas neko, ne znam odakle, ovo je totalno glupo, umjesto da džipom idemo i kad imamo i... Ja ne znam, ja sam si išao odmah u džip, što niste više išao? Pa što ne dođeš po nas? A. Eko ga motor, ide motor. Stali su. Ti su krenuli, vrate, na zonu. Milane, idem. Što sam? Ušao. Gde idem? Nemam pojma, ja sam obeležen u plavo, pa ko ćete tu? Ne znam. Mada će tu vjerojatno i biti. Tu će jednako biti vjerojatno playera. Jel, to je šek. Jel, kameni, brat? Ideš ka avijan, ka avijan. Stani to. Ulazim, brat, na ruku. Pustio me s leve strane. Ja
ćemo... A gde idemo? Tu kod aviona, bro. Ne znam, pa tu ne ide, vrat. Ma da jebemo. Sad će vidimo. Neko, ovi što su nam dolazili s leđa, nemoj da priđu sad. Moram prati na fabulu radnje. Evo, u avionu nema nikog. Evo, gledam vamo vest. Hoćemo na šek ovaj, kod aviona. Mislim da će šek da... Nastav. Da, šek će biti u zoni. Mhm. Neće biti u zoni, na to mislim. Vrata, opet smo se raštrkali, ljebamo. Pixi na jednu stranu, mi na drugu. Pixi je samo ostao tamo, nije... Moram da gledam, vrata, neko neđe sljeđe. Pa daleko si, Pixi, ne može niko ti pomogne, vrata, džabe ti što gledaš. Dajte vi vamo, zona je vamo, vrata. Ja sam bio u zoni, jebote, ja bežim sad iz zone da idem kod vas. Jel ovo vatra spaljuje ili ne? Ne, ne. Uđite vi u zonu, lepo. Uuu, to blato si lego velja. Ukaljavio sad način. Če si skaljati. Sad sam se načisto ukaljavio. Mora platiti, pazimo i leđa pošto se tamo šoraju. Sad su ti crnke papkice. Ja zato vam pričam, ja sam zato stao ovde. Sad jedan neka pazi tamo kod aviona ne gleda. Sad na leđu sam mislio. Ja gledam south east, north east, south. East, 105 čovjek. Pogođen jedan put. Zalego je. Između 105 i 120. Uuu, kako me odvali snajperom neko, bro. Ajde, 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 tiče. Ajde, dinžo ovdje pa što tiče. Ja nemam optike. Ja ovog ne vidim odakle on tuca, mamo mu jebe. Negde sa east, iza jelke ove. Vidim ga, tačno je na east. Na east, između east i 105 je otiš. Jebote, gađa mene. Pičku matru. Možda je kod kamena tamo. O, gađa, pih je. Da, da, sad je mene. Možda sam ga pogodio. Nemo, nisam vidio trave. Kod kamena je s leve strane izlazio. Da, tamo je bio. Opet me odvali snajper, ali to je bilo blizu 30 north east, ja mislim da je. Evo ga, north east, vidim ih, vidim ih. Jedan je nokovan. Mene nokovan. Bombu su nam bacili. Ovo je užasno loša pozicija. Možete mene otići. Sad ne mogu da te držu sigurno. Ne ti, ma ne pit. Mene je bomba na kola. Evo ga, dolazi. Tu je. Tu je isto. Nokovan. S leve strane dolazi, mislim da nećeš moći me dignuš. Pusti ga, iza leđa ti. To je mrtav. Ona je kill. To si ti možda, Milanče, koji... Ne, nisam ja bio. Ja sam van zovem. Prati fabulu dok se leču. Ajde, pa moram da ga dižem. Da. Polako, Milanče, samo polako. Moram da vas dignem, nema tu sad zona, vrat. Popite boosteri neke... Malo nam fali da uđem u zonu, tako da... Pixi, probaj ovog desno što je kill, da možda ima heal neki. Ne, tamo, vrat. Na onog ovdje. Ujebote, ispod su ovdje. Odmah leži ovdje dole, ispod mene leži. Tuđe sam ja, leži. Dođi velja, flanka je vam. Jebom matar svoju. SKS. Još jednom. Pogledali ste ga, jednom, dva put, dopo pogledajte. Puže nazad. Ispod mene. Dođi velja.
Evo se sa mnom, ulazim u zonu. Kako, kad sam lego, kako me sasjeko, lego sam baš ispred njega, e. Ja sam od u zoni, on mora da priđe ako će. Da. Pred kad legne dole. Nismo u zoni. Dobro, sad ćemo da budemo, lako samo lagano. Pa mamu ti jebem, dokle ide ova zona. On je kod kamena ovdje. Ulezi, hilu si. Ide na njega, mamu mu jebe. Baš tamo će se ja pogledati. Jebem ti, pičku da ti jebem. Čuti, znači se. Kod njih je zona. Ne vidim nikog, pičku. Tam leže. Ma idu u zonu. Oni leže u zonu. Evo ga, kod vrata. Koga gledaš? Ne vidim. ...38 sekundi do zone. Dobro. On je sad na E, ravno iza drveta. Pucaju ih neki tamo. Belja, tu zona nije? Nije. Kod drveta ispod belja zona. Ubio ga. Bravo, majstore. Prvom blok. Tamo još jedan lijevo ima. Idite u zonu, niste u zonu. Idi kod njega. Idem kod drveta tamo, moraš. Ja ću da pretrčim ovdje. Idem kod drugog drveta. Još nisi piksel u zoni. Ne znam, znam. Nisam ti gledao. Uff, loša je pozicija ovdje, brad. Moraš drvo ispred. Zona, momci. Da. Nismo još uvek. Fuck, gađa me. Sleđa. Ja, znaš šta, ja rizikujem, idem u ovaj žbun pa nek ide život. Ne znate to. Jebi ga, ništa od mene. Ravno dole, pravo. Čekaj, sam već, idem gdje su. Bravo, velim. Da im otkrijem poziciju samo. Bombo ako imate. Ravno, vidio sam kod drveta dole. Ja ga ne vidim. Čekaj, sad što ti reći. Kod V, V285, e tam gdje pucaš, tamo je bio. Između 2255 i 85, tam se kreće. Na njega zona, sve beže od Veljeva. Da. Deset sekundi. E, mamu ti jebe, pazi sa snajperom ovdje blizu me ubi, brad. Ceo tim je ovdje, zna. Pa ako smo treći, onda su dva tim. Da, dvojica su bili sami. Evo ga, jedan ispred mene. Da, to su. I jedan je pored njega dvojica. Tu leže jedan par druga, brad. Četvro su bili živi još. Da, znači dvojica i jedan. Da. Pored mene. Da, jebi. Pa dobro, jebi ga sad. Treći na ugrište. Kako si rekao, treći se zarađuje. Tako je. A eto. Bilo da spim. Hoćete vi još igrati ili? Ja mogu. Mogu i ja. Zovite Ivko ako, pa nije Ivko, jeste Ivica je ovam u Divisionu. A u Divisionu, ja. Kon spava. Ništa pravite, team, dajte invite. Evo, zovem odmah. Ja
Sad će ga vratno pitati Milan, pošto je otišao vamo. Ajde, Pixi, još jedno nema se, bre, papa. Ne podoći se sad. Kokoška, joj, spavaš bre u 8 sati, ajde. Ma i budim se, koko. Kokoška. Ajde, Pixi, eto. Čekaj im sad da šta će da, ako dolazi Ivko. Ako ne dolazi Ivko, onda će da opalim, ajde. Kad si došao kući, Josipa? A, kad? Šta? Danas. Jesi bio kući kad je nestala struja i nije imao nešto? Nisam bio kući kad je nestala struja, ja sam krenuo negde oko 2 sata kad je počela oluja. Padi nešto. Ja izlazim iz stana, prvo na telefonu gledam vremensku prognozu, 30 stepeni. Izlazim na terasu, sunčano, toplo. Koliko mi je trebalo da obučem šorci i majicu, silazim do kola, nešto se mrči tamo od strane Pupinovog mosta, pa rekao dobro nema se. Sedam u auto i dolazim do Đurđenovca, sam vam poslao video? Ne. Dolazim do Đurđenovca i preko puta onog Galeba kafića. Gledam na Đurđenovac i sa drveta onog stanica za grad. Pre stanice na raskrsnici ono veliko drve, puca ogromna grana i pada ženi ispred kola na 50 metara od mene, a njoj pada bukvalno ispred haube. Sad ću da vam pošaljem odmah. Ne, sad sam gledao ono One Shot Girl. Aha. Ona je. Igrala je na europskom serveru. Da. I normalno, connection lost. Predzadnji krug. I ona je sama rekla, kaže čak i North America, server njeni kao ono domaći, su više u lagu nego azijski serveri. Pa da. Da, azijski server radi puno malo kao smuti jebi ga, kao glađe nego europski i američki. Jezda ima lag, ali bolje radi. Da. Jel ulaziš sam kaže. Ivice? Aj jedno, ajde odi ga ću, ajde. Ajde jedno se djeva. Pixi. Odo da spim ja, šta? Poslao sam tebi i Velje u grupi na Viberu. Mhm. Pogledaj snimak, bajba ti. Ja nemam uopšte, brate, internet. Pa je, da resete me ovog ovan. Pa, zato što vjerojatno se pojebalo kad je bilo, nije bilo struje. Si ovdje kola snimao, jeli? Da. Meni nešto ne valja, ja sam sam u grupi, a dobio sam invite od Velja. Sam? E, sad je okej. Okay. Ajde, pozovi. Evo. Nisi online. Sad si online. Jesam. Refreshao sam. Si vidio Pixi snimak? Nisam, čestao sam ovaj router. Evo ja ga gledam upravo, brate. Pa kako pričaš, brate, na... Au, majko mil. Tako si resetao router. Magic router je to. Pa, restao sam ovaj Wi-Fi. Kako možeš onda ipak, to je jedno ti isto? Pa ne znam, kliknuo sam da se resetuje, brate, mili, znači, ne mogu da vidim, evo ga, povezao se, a nije, pa evo ga, znam, da radim, što se povezao sam. Sad će tići... No, resetao u telefon, brate, pusti. Evo ti. Ja, stigo man. Ajde, redi. Prodaj za televiziju. Ja sam redi. Milane! I sad sam i ja redi. Nisam vidio da je Ivko ušao. Nemoj ti meni... Pazi što nas izbacilo iz redija. Mene ima čmeki. Da. Na kojim serverima igramo azijskima? Pa naravno. Postali su malo bolji. Sad su svi došli, brate, na... Na azijski, brate. Pa nije, nije malo više vjetka sad. Dosta mi je Evropa na kojih ubijaju Amerikanci. Jebem ti zvučnike, smanjite na trojku. Evo sad sam vidio. Strašno, brate. Da, tetka da. Milka is live. Znači, na. Ujebote. Pa nisam imao na njemu telefon. Vidim, jebate. Na pola metra od haube ženi, brate, pala lalka grana. Idemo i jedan jumpić. Oj. Niko nije baci jebeni molotov da se zapalim da vidim. Ljusca u glavu.
A što ljudi vole plivati, evo. Idemo leđe. Ajde, spetite, skraću. Idemo odmah fight ili... Nemoj ovo dole, military, lebat. Uvijem da ćemo moći ćemo ovdje da skočimo. Možemo i na neku drugu mjestu. Ideš u kurac, brate. Možemo ideš na kurac. E, možeš i ovdje. Na ovaj Gatska radio tower, tu imaš osta oružje. Laka noć. Stavio se. Laka noć. Aj, sad Ljoško je marker da je uopšte ne znam gdje mora ići. Pa ti onako skačeš kad ti mi kažemo i ovo. Na šta skačem, ovo kori, a? Pa da. Milan je na crveno. I možemo da izdrčimo. Pićim na one gore kuće, skroz zlato, zadnje. Na crvenu? Da, skroz tamo je zadnje, onaj ruk. Ja sam ovdje gdje pixi voli. Padni više. Koji ga gori su smajli ljud? Ti šta ti kad kažeš, trebaš mi ruksak kad plaviš? Tako kako si ti rekao, tako sam ga i ja dobio. Ko traži, taj dobio. Da ima da trčimo, jevrat. Ajde što brže, to je zlut, te moramo pićati. Ima da se usaramo od trčanja. Nema kola tamo, gdje? Nisam primetio, ja general... Pa obično bude tu kod te crvene kuće. Nema, ovo trčimo, zašto je zovemo pički materni zlut. Ovdje Milano imaš level pack 1. Što imam jedan? Level, backpack level 1 kod mene. Imam backpack, backpack imam. Dobro. Nemam šlem, nemam armor, evo naš sam armor. Treba mi optika, treba mi magazin, treba mi... Sada da kažemo sve. Pa gde su puške mamuti jebem retardirano? Pa puške će da budu. Vestova ovde dole kod kutija gde sam ja imam pun kurac. Sve je level 1. Ja ne mogu da verujem, brate, šta se ovo dešava. Evo ima česteš, ja sam našao skar kalaš. Kad bude treba. S-pam. Ja šotku i ovaj MP5, brate. Milano, imaš ovdje uzi kod mene i daš ti jedno solo kraj. Meni treba PP6, imam M16, sada da uznam i to je to. Treba mi PP6 i 7.62. I sa Boltom ću da igram ovim. To jebi s Boltom. Sa Usainom.
Ja ne mogu da verujem, brate. Više u životu neću da skačem u gori. Kako ne, ponašao sam dvije da se opraćam. Pa tako je, 4 puta skup kada nemam ništa. Evo, ima to ovdje UMP. Ovdje iza mene. Na onih kockama betonskih. Si bio u sniper house, sniper JOSP? Ne. Dobro. Oni tu u garažicama, pored crvene zgrade. Da. To sam sve obišao, care. Ako ima neki assault rifle viška, šta? Ima, da šta. Jer sa pumparicom nemam ništa. Ajde, dođu, im ja prema tebe. Krenuo sam jako onom hangaru tamo. Gdje si ti? Evo ću ovdje gore da se popne na pustu. Ne, ne, tete je bio gore. Imam M16, mogu ti dati, ali puca po metak i po tri. Imamo džipa ovdje. Čekaj, čekaj. Kod hangara. Ajde, dođu ovdje kod tetke, da ću ja jedan skar, imam više. Ne, kao što. Ima džip kod hangara. Treba mi jedna optika za kar. Ovdje ima karo. To je za municiju za karo. Ima jedan level pack 2 ovdje u malom šeku ovdje. Gdje? Mali šek. Ovdje je hangar ovdje. Kad uđeš u hangar ima prva desno. Evo što mi staš. Nije, trebam vestu. Ima si uspok level 1 brate. Jedinci ima, imao sam ja. Idemo ovaj hangar. Vesta ovdje, dolna kutija imam bilo prošlo stranje. Evo ti kaciga dvojka ovdje. Imam dvojčića. I SSG i ruke. Jeste bilo u snajper kući? Da. Da, da. Crvena isto? Da, da. Da, da. Ima neki bandažić. Imam ja, čekaj. Imam 5 kvada, okej. Evo ti još 5. Imamo džip, imamo. Imamo džip. Evo ti ovo, na kar, imaš kar? Imam, imam. Evo ti ovo. Dobre jaja. Gdje nema optike za M16, bolje da vidim. Znači... Šta si rekao, gdje ima assault rifle? Prva desna, desna, desna. Kod mene, kod mene. Ne, assault rifle, tu imaš level pack 2, valjda. Bravo. To sam uzeo desno. Zašto kloni? Kod mene ima kaciga. Neka vlog, neka še imam. Šta je, je li ima ta M16? Liše. Evo ti ovo. Imao sam 30 metak u njemu. Evo ovdje još leži jedan. Nema 16. Evo gdje sam ja. Ej, treba neka optika za kara kad budete nešto fino našli. Jesu za onaj malo za municiju? Ja, ja, pola, ja, pola. A ja trčim tam prema ovom domu. Pokutim dečicu. Malo mi je šteka igra sad ovdje. Da nemate ništa uspuda, ajde uđite kola, sve je to obiđeno. Milane, šta radiš tam? Idem, idem, idem. Da vidim, nema možda koji metri. E, evo nešto. Nema. Ide zona, i pivice šta pokupiš, pokupiš. Brate, mnogo smo daleko od zone, a s ovim gorivom odmah sedaj u kola. Daj mi marker samo. Stavi žuti. Hmm.
Piči rajo, piči. Ne baš smo dobro. No, ok. Gledaj da li tu ima neki džip ili nešto da ugrabimo neki drugi auto. A imaš dosta gore. Ma ima gore, ne gazim ga tako da smo mi opušteni. Zamećamo smo obod. Možemo ovdje lutati levo. Ne možemo. Što? Zona je tu. Možemo samo ove malo spoljne kuće, ali idemo napred u onaj gradić. Desno možemo lutati, desno dolo. Desno dolo. Možemo desno. Bravo. Otvoreno. Otvoreno. To su ovi oljuštili, verovatno. Ovo je vjerojatno otvoreno. Ma da. Aj, vozi. Daj mi nešto dalje. A, ovdje. Daj, da neko nogu od vas. Ovo smo pošli kraj lika. Ovo je zatvoreno, okej. Graži. Pičku matam. Evo, evo gorivo ima ovdje. Uzet ću se da ga sipam. Gorivo nema ništa, ali ima. Nemoj tu ležati, to ti brzo gore. Odlični smo. Idemo ovu crvenu kuću. Evo ljudi, imali neki sajt za kara i jevem li mu. Idem s tobom, idem ovo malo kroz. Da vidim šta ima. Levo 2. Sada vam 65 munice. Znaš da je zdravo ovdje? Da. To meni treba. Dve kacige ovdje. Neko dolazi. Ide auto. Na northwest. 330. Idem. Ti ovaj, ups. Evo ti, evo ti, vrate. Ko puca? Ja na njih. Gdje su? Otišli, vrate, otišli i north. Kako ješ od puške? Šta? UMP. Daj mi 762. Pa dole je bilo, nisam skupio. Na stepenicama dole. Dao sam ti ja tih 762 što sam uzim. Okej. Ne, iskupio ono koristi. Koliko ti imaš štetka za kar? Imam, imam red dot, imam holo. Ako hoće neko holo... A, može, ja sam bilo šta, daj. Evo ti holo. Daj mi te red dot i na kara, valjda će bolje bude. 5.56, jel ima neko viška od 30 metaka? Nemam, ja sam 7.62. Ja imam 30 u kupu. Koje puško imate? Skar i MP5. I kar.
Na ništa, ono ne treba onda. Horo ne, niko ne, neki... Ne, ja sam taj jedan imao i da. Ne, ne vrde. Ajmo dalje. Gde ćemo? Evo, pored imaju iza kuće, brate, još. Aha, ajde, ka nam... gde, na farmu? Evo, ovo je dole. Pa da, ovde je napred, brate. Ne, farma je otvorena, to će biti... Farma je otvorena, to smo prošli. Ali krug će ići ka nama. Da. Razumno kako... Smo tamo bili? Nismo. Tamo nismo bili, brate. Ajmo, hoćemo kolicima. Ajde. Kole, ajde, kje hape da im. Pa da je ovo otvoreno, izgleda sve. Je, otvoreno. Neki sajt. Ne, otvoreno. Nema veze, ajde. Kad smo krenuli, neću se vraćati sa pola puta. Pokupim. Nema veze, idemo unutra da obiđemo, možda je ostao neki sajt, bro. Nekom nije trebalo. Ili se na magazin. Čekaj mi u crvenu zgradu. 6 bi bilo super. Da li si lud? Da li si lud? Evo ti. Znači bio si sa strane. Kola. Uzmi taj medikit i popi ga. Ma imam bre, medikit, ne treba. Kako stojite s tim? Ništa. Ništa, imam medikit, 10 bandaža i to je to. A, ups, dođe ti dam. Pa daš ni medkita, koji uvijek. Dođe ti dam, ajde. Kome trebaju bandaže? Ja nemam ni bandažne, daj meni, ako što imaš. Eto. Ajde, daš te ja med. Samo da se iskilam. Ajde, 10 bandaža. Imamo ACP municije. To, hvala. Evo, ups. Evo ti imam 5 kilo. Još smo u zoni. I to će na nas da tera, brate. Jel' ovo je loše mjesto, ova kuća. Ja smo ispod brda, a on će nam, možete gađati iz brda i u kuću. E, imam jedan holo, ako će ko. Ups, trebaš ti. Ako nekom treba ACP ima ovdje. Evo ti ovdje dođe, ups. Idem. Po stepenica. Brate, ala čisto ovi. Kinezi, usta ih jebem. Ti se plante prozora. Ovdje iz brda će moći, a ja brate moram da idem brda da sere. Znači imam čas. E, ovdje kuće jako lud. Šta? Kak si prozor razbio? X, stisneš da ti budu prazne ruke i onda pesnečeš. Dobro, ovo je nekako. Jer prvi metak ne daje damage. Čovjek je u sniper toweru. Sad sam kada... 120. On je u boljoj poziciji nekako. Dobije dva metka, brate, tako da... Ali ona vrata, mogu da se slome? Da. Kucaju ona vrata, polomi mi vrata. Ti je šodio sušao nekako. Če nisam u životu brže Kenja. Šta ima čoveka u snajperu? Da, razbiti mi vrata. Ne, vidjeti to, gađi s tim.
To je shotgun, ali ovo ne. Pogođen jedan put na prozoru. Nokao sam ga. Potroši se uvijek. Da je rašujem ili ne? Gore, bore. A? Dođu vam. Čekaj. Evo me. Znači ovo. Daj mi red dot ili nešto, evo ti puta 4 jer imaš snajper. Ja idem rushovat od njih da vidim što ima. Nema rushovat. Zašto bi rushovao, brate me, ali zašto? Ups. Ne idi. Šest, nema niko viška. Eno, gore na brdu, na NV, ravno gore ima jedan. 300, 330. Drvo. Ide north west 330, spušta sam iz brda. Nemam ja, ovo me neki. Sa druge strane. Ne znam, sa brda negde. To u vašoj poziciji, ljubi. Leđa. Odi vam, tet kod mene. Dolazim. S leđa. Uđi u WC, uđi u WC, uđi u WC. Da me ližiš. Evo mene ovde, jedan ide, nek ide kod njega na WC. A ja dižem ovog. O, kuća je loša za obranu i za sve. Pa jevi, na brdu smo. Bili smo gdje će gore u snajper kuću. Ma brašo, ne moš. Nemam, sačka bi te, nije samo jedan bio gore. Nije bitno. A bitno ti je, ti da si izašao vam biti skinuo ko niko, evo. Pa to. Sad nam idu sa dve strane. S tri strane. Da, sad nam idu sa tri strane. Znamo su. Evo, nema više municije. Zona je tamo dak smo došli. Da ćemo kola i tam nazad. No, ajde, meni sve. Gdje smo svi kod vrata? Ne otvaraj vrata i jebote dok nismo svi tu. Koga je zatvorio i jebo? Bože. Pa šta ima veze? Gore, pa ima veze, ako je neko napolju od neprijatelja u razvoru. Ajde ulazite kola, Ivi. Ajde. Ja sam u kolima. Eno, idu. Vozi, Gigi. Gde da vozi? Idu kola s lijeve strane od nas. Taki. Na crveno. Gde mi je crveno? Desno. Može, terica. Brate, tri markera jebena imamo. Pa ne znam što, Milane, što stavljaš markera? Gdje je to? Moj osnov. Idemo na drugu stranu kruga, da znate. Jao, ladno sam ga omašio. E, jel tebe otkino, Velja? A, da. Odlomio me. Ja sam ga povodio. Izvin, htio sam da ga zgazim. Znači, te kuće su nam baš šivite. Čekaj. Nema šta, tu smo, nemoj da ideš dalje. Negde tražimo zaklon. Hoćeš ovde? Možemo. Znači,
nemam šljema, pa mi je skinuo govnar. Moram ovdje sad da se izbandagiram. Moram pazimo odavde gdje su ove kuće na Northwest 330 tu prilike. Možemo još napred malo ići u šumu. Može. Ali moramo pazimo leći. Ajmo kod njih. Odavde smo došli, tu će ovi doći. Igrač! Malo sam jebem ti mater. Grupa. Gdje je? North 345. Veli, u što pucaš, recimo? Pravac 60, prvo. Idem. Evo lik, čekaj. Nema ga. Podrve taj. Pa nije samo jedan. Nokovo sam onog iza drveta. Nokovo sam i ja jednog sa granatom. Tu vam je drop sa desne strane, jer tu će vam svi doći. Bomba! Ja sam bacio smoke. Ne znam odakle me puca ovo. Ovo me je snajper ovdje. Ne, iza airdropa je, iza airdropa je. Desne. Jednog sam roknuo. Čekaj, idem do tebe, ne vidim ništa od dima evoga. Desno, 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 desno. Drugo. Ako vjeruješ da ništa ne vidim... Znam, sad se razvijem. Evo, lijevo stran, lijevo stran, lijevo stran. Tu smo blizu zone. Sad desno, stani, stani. Desno se okreće, desno. Još desno. Tako je Gigi palo, kutije. Levo, iza airdropa vidjet ćeš. Vidjet ćeš plavu kutiju. Iza nje je. Ne možeš tako iza... Evo, vidiš da ti je... Ne možeš tuda. Gdje ti je optika, jel? Ne znam. Od mene uzme. Od mene imaš optiku. Nisam ja uzao. Ne, pa moj kaoš ima optiku. Ima holo, ima red dot sam. Pa da. Ne treba ti sad puta 4 tu ili. Ako imaš bombu, ubacimo. Sjebat. To je dropa odbaci, samo ako imaš još kod. Imaš kod mene, ja mislim. Malo sam sad od tebe bio jedno. Imaš jedan sam smoke. Še živih, to znači ta grupa i mi. I za drve to desno, velja. Sada jebem ti nokome sa dva metka šizu, pičku, materinu. Dvojica su, nije jedan. To je ona digao onog jednog sledeća. Viljaju sledeći ti dvojica. Ne, brate. Opet nije ide. Dvojica. Rašovali me. Mamu im. Ne, kurac, pičku, materinu. I to ležanje. Opušt. Ja još jedno mogu i da ne zbam. Moš. Što se mene tiče, i ta jedna i onda landera pišor. E
Ready. Če kao kopitari pored mene materima. Koji film da gledam? Ivane, a Ivice, Bože. Gdje mi šta si gledao zadnji? Da, ne znam, ajde vidjet ćemo kako se predavati. E, ja znam zašto azijski serveri bolje rade. Nema toliko opterećenja. Jer kad mi igramo, onda je 7 sati unazad kod njih. Daj. Čak do 12. Brate, oni kad igraju, oni ne spavaju, zajebi, brate. Od je, toga je, miliona, ali, pogledam, brate. Evropska je koncentracija veća. Ćemo ovdje ili ovdje? Anku. Pa ću. Izdi, lazi. Brate, svi su ovdje živo skočili. Gdje? Idu na počinke, verovatno. Mi imamo ove dve grupacije kuće između, tako da... Jedno tamo na ovo sredine, ajmo sredine, on tamo ima više kuće. Ono da je hangar, može. Imamo motor ovdje. Dvoset. Da sam htio kod bunkera da spadne, ne bi nikad u život uspio. Pa, kočio bi što... Pa kure skribi, ovo je sam rupao u zidu. Ma tako je, padni i oduzmi mi HP, mater ti jebem nenormalno. Ivice, jel to ti trpiš? Da, ušao sam kuću ovu. Volim da upadnem u praznu kuću i jebam tebe. Hehe, to je neče moja sreća. Neko je pored mene? Ja sam. Ovdje sam čutio. Prazno. Sada ne imate vesta i imate uzi. Jesi ti bio gore? Nisam. Ne znamo šta ste bili. Ništa? Ja sam samo šotku našao. Pa daj mi bilo šta. Pišta, hvala. Ruk se izvojka ovdje kod grada. Gdje ste?
Ovdje. A, u garažama preko džipa. Dolazim, to sam to. I ovdje ima Vesta i... Ajmo odmah dalje, ovdje nema ništa. Evo dvojka, backpack, imam to mi kad sam našao. Ajmo do škole. Izginut ćemo kopičke tamo, bez oružja, brate. Kod meni ima dvojka, backpack. Ajde, odmah krenite svi, brate. Ima i Dacia tamo, možemo zgrade na školu. Ups. Ups. Idem. Zvinčao sam ga. To mi ga nozeo. Ja imam Scar, imam Mini 14 i oba koriste P56. Hej, jebo. Jebi ga. Dobro, jedno je snajper, jedno je... Da, da. Ali nema veze, sam skuplji P56 i dosta. Pa da. Ovo je razvalje. Ovo će mi biti na full auto, ovo će biti na singlića. Ha, ja imam šotku i to mi kam. Ja imam ovu zgradu što je povišeno. Ja sam u dole krenuo. Ja idem ovu gore. To ću ja stop. Ovo ima tače. Ovo ima kasni boj. Dvojka, gdje je tamo? Druga stop. Ovdje pušno. Ima gore. Nisam tamo ništa gledao. Nisam prve kuće ovdje, u red. Gdje mi je ovdje ovdje. Mislim, zgodno je ono kad ti daje ovdje shotgun, jel? Ovdje ima Uzi, ima... Ovdje neko luto, ovdje prazno sve. Pa Uzi ga! Pa Uzi ga, pa ne treba mi Uzi ga. Dva skop može. A, šta je? Aha, nešto sam još još. Veliki onaj medicin sam dobio ovdje. Da, uvijek. Pa Uzi ga je... Ja, ovdje je zona. Na krovu ili mišta? Na krovu ima... Bandač... Ima tamo medikit... Šta je ovo? Polis to je stvarno... Ništa. Polis dvojka... Ako nađete šlem, treba mi šlem, ne? Polis dvojka kod mene... Ja ovdje nisam vidio ni jedan šlem. Ovo si mogu što si uzal. Da. Evo sljedeću sljedeću. Ovo auto. Šlem sam našao. Ja sam opet našao ovaj P56. M16. Bez optike bez iđa. Pa dobro. Pa dobro, bolje što ne bi ništa. Ti da nalaziš municiju, ja ne nalazim ništa. Još jedan M16 kod mene. Ponesi municiju samo. Imam SR magazin za VSS ako ga neko ima. Pazi, ja ću se prebacim brate na kalaša jebo. Pa smatraš, Scar može neko da uzme. Moće. Evo ti ovdje kod mene u zgradi. To ću ti obeležiti. Meni ti je kalaš sa osmicom. Ovdje, na prvom spratu. Kod mene ima još dvojka, backpack. Ako neko hoće. Ili na drugom, samo na mene. I ovaj zgradi. Čekaj, čekaj. Prosedi. Imam.
na drugom spratu. Nema ništa. Ali nema municiju, koliko imam. E ljudi, moram ići, za... koliko to je zone. Ovaj. Pokupi to što imate, moramo iz zona. Imamo kola. Imamo jedna bliže ovdje, u školu. Koja? Gaći. Dobro, kod tebe. Ništa, moramo dalje, ja nemam što da... Jel imaš metkove za to? Nemam bre, vedo, nemam jesi ništa. Jesi ga uzo? Jesi uzo? A nisam, ne treba mi kad nemam metkova. Daj ti ja metkova, brate, šta ti je bre? Evo te, pa ne treba mi za M14 milijardu metkova je. Pa kažeš nema metkova, otko znam brate. Kažem, nema metkova. Ovdje ima dva šlima kod mene isto. Samo ga ti pokupi. I odmah te ne izlaze ovdje čekaj mečić. Ja ovdje po auto. Ajde. Jel treba nekom quick extended? Ne, me trebaju optike. Da, zašto? Čeka za šta? Za SMG. A, ne. Ne. Da nek neko uzgovi. Aj voz si, ja ne znam, ostao sam neko ruču. Uj, evo se vidim gdje ćemo. Ooo, moramo preko brda. Čekaj sekundu samo. Ajde ćemo da idemo ovdje. Nema zvona, ide jeb tu. Ajde. Ajde, pitan, ajde. Ovo se pokoje na drugore jeb. Pa no, zato kažem. Tetka, moj ti savi da odmah pićiš na militar preko mosta. Pa ajde. Idemo u ovoj grupaciji, ovdje kući ili ove ovdje? Ja sam pre ovo iza ovamo gdje je žuto. Neće to dolaziti, pa ovdje će sve da dolaze ovamo. A mi mora pređemo preko, razumeš? Pa pređemo preko i da dođemo iza, sa iza strane, bro. Pa da, idit ćemo sa leve, optiko, pa sa desne strane, ne. A ovdje ti je most, moj crveni. Dobro. Pegla je veljo pungas. Stiže na zona. Ne mere brže, brat. Idemo uz brdo, jebe nas to. Levo idi da pređeš brdo pre, pa ćeš imati za zemlje. Mora. Nemoj ću zbrdo, ovaj auto ne ide, jel. Pičku materinu, ti putevi. To su poslanci. Pa ušta, brate, jebem ti puta, ti jebem. Ma koji kamen bre, brad? Nema ništa. Bio men veliki kamen tu. Ma koji bre, pa pored njega smo prošli, šta ti je? Mi smo u prazno lupili, evo. A u ovom ekranu smo u kamen lupili. Ne. Pa jok. Dobro. Prazno. Vodi za most. Da. Nekako se da pucaju. Še vrda je levo desno, veljo pucaju nas, care. Sad će bude sa čekuša, brate, na mostu, gledaj ovdje. U turbo i pić. Ovo, ako krenem ševrda, mi se obrnu smo, brate. Odmah nemoj ševrda, gdje je gaz. Pa da. Prtao sam. Da, kaš. Što nismo trebali tu, brate, preko... Gledaj, sva četvorica su ovdje na mostu. Pa da, pa napišite blokadu.
Ajde, bro, kurac. Aj, lako noć. Lako noć. Aj, lako noć. Pa, mislim, bro. Da li imam potrebi šta kažem? Ništa. Blockade. Pa, mislim, znate, brate, da će da bude sve sranje na mostu i idete preko mosta. Ja stvarno nekam... nije mi ostalo. Na kud bi trebalo ići? Možeš doći na otok. Pa ti ideš na obolu i tražiš čamac, jeba. Zar ne? Ako znaš svetno, brate, da svi stoje i prave roadblock. Ajde, ko je, ko da je pa biti. Šta je za blindbingo? Za blindbingo malo.